Pa reka, ne zanima me kuća gleda što će raditi. Ja moram da uđem da vidim njega, da ga pogledam oči svog muža i da vidim o čemu se radi. I da vidi da sam ja tu. Znaš, da vidi da sam... Alo, znaš, ono, kao tu sam, brate, čekam te, šta ti? Kuzmić, još. Ja sam došla. Uzela sam pre toga papir. Napisala sam ovako, ovako veki papir. Sitan, pisala sam mu takav. Emo, a ono, sam tu da ga čekam. Da, znaš, ono, da se ja to gledala, da još nisam sigurna, ne znam što se dešava, nemoj to da radiš. Znaš, pa sam bila onako... Šta radi? Ne, sve je bilo onako, oni su bliski, jesu, nisu. Ne zna se još uvek, znaš. A ja sam, znaš kao, znaš ono, baš sam bila, nisam ga ni napala ni ništa. Ja sam mu odmah dala to, kad smo sedi. Rekla mu, idi operi ruke, znaš kao da idu do WC-a. Ja sam odmah dala fon, nisam ni bila tu, odmah sam znala za šta mogu doći. On je otišao, pročito je sve i on kao, jer ako si sad pročito, da, kao. Kaže on, lopta je bila na njegove strane, znači nema šta, nije sad kao ja nisam bila tu, da sam, znači ta sve je bilo ono, svesno je to uradio. Ali fazno je o tome što je on to već uradio. Kad sam ja već došla tu, on je već mene prevario. Znači, ja to nisam znala. Mogu je tada prekine, recimo. Da je nešto, da je skonto, da šta kako, ali... Onda sam ja otišla i onda kad je krenuo sve to, onda je posle su mu rekli da se ja razvodim i onda je javno. Znači, nije on skupio nikakva muda i tako nešto hrabrosti i to nije imao. Mnogo je tek posle. I ove... Ej, jebi ga, brate. Šta ti je to na ruci, kraljice? I ja tu pričala sa njim i ja mu kažem, znaš ono, sve stoji, čekam se, znaš, kažem, da, da, da. I mi se rastavljamo, sve mi odmah šok. Pa se bili komentari kako je nije bilo ljubav između nas dvoje, kako se mi, mislim, mi nikad nismo bili u tom fazonu kao... A gospodinu, jer evo smo ja sad došli i kao sad ćemo mi mislim, bilo kratko, kako ćemo mi sad tako da se šta da radimo, brate, mislim, glupost. Čekaj, kad je bilo napalo nesas? Pa tad. Kad je palo nesas je nameštala suknju u to vreme, pa dobro, to tako se radi, kad padneš te. Mislim, svi smo mi videli da nije palo nekakva nesas. Ja izašla, ja bih rekao da ostanem, ako me ne pojme na pamet. U životu ne bih rekao bilo reality. Ko ti rekao ja sam ostavila njega i sad će sve biti okej. Okay. Međutim, desi se šta se desi. A ti si se njega dao moksnicu? Čula sam se, taj dan kad sam dolazila, došla sam iz Maka, sutra dan sam ušla ovde. Prema što sam ušla, da sam me zala pitala da treba nešto počinu. Ne, ne, kao, da, da ga volim, ovo, ono, ruku, super sve. Nakon toga, ja je zovem. E, pa nakon toga to mi... Ja je zovem i ona meni kaže, ti si nas ponizila. Tako nešto. Kao što sam ja ponizila. Tamo što si, kao, nisam ja, valjda vaš sin, brate, nisam što sam ja loše uradila, on je, znaš. Ona me žena napala. Važi, važi, rekao, prijatno, čujemo se, prijatno, doviđenje i sve to i što sam. Pa ne, ja znam što sam radila, eto, zašto ja sam kriva što sam njegova žena, ne znam što sam radila. Nisu oni meni nikad voljeli, tako da to sam glupost. Zato sam iskulirala to opet. Nije, reci mi... Šta? Ove? Ko se ne slušao? Dolazi Zlata Marković, govorim kako se ja razvodim. On tad se još uvek je krio. I ja mu kažem... On tu još nije bio siguran. Onda mu dolazi mama, posle par dana, nekih dana, i kaže mu isto to. I on kao... I onda je. Ne znam šta je. Eto, hrabrost velika. Meni kad bi mama određivala s kim ću ja da se zabavljam, s kim ću ja da se, koga ću se udam, koga ću, s kim ću se družiti, šta god, ja bi se ubila majke. Ona bi se ubila. Kao ja treba da čekam mamu da mi kaže, ne znam ko je ustao i rekao danas, kao Kije i kao Luna imaju sad odnos kakav bi trebalo da imaju, na kao verovatno kao na kako njeni roditelji, Lunin roditelji i Kijin roditelji žele. Ja rekao, moji ne, sigurno.
Šta moje roditelje zabole, kako ću ja da imam odnosno bilo kimi? Meni je to debilno, brat. Meni to niko ne određuje. Ja kad bi čekala mamin blagoslov za nešto... Dođi vamo, smiješan. Što ima novo, pričaj. Šta ima? Je li bilo nešto? Dođi vamo. Ajde, pišaj, da te zapitam. Ne, ozbiljno, dođi da ti kažem za ovo. I onda kad su krenuli javno,